Želeo bih sve ljude da pozovem. Turnir će početi 4.8. Finale će biti 16.8. To će biti petak. Finale očekujem da će biti preko 500 ljudi. To je neka naša prognoza. Turnir je lokalnog karaktera i igraju samo Adaševčani i oni ljudi koji imaju rodbinu u Adaševcima. Ja se sjećam 2017. kad jedan moj prijatelj, da ga ne imenujem, prepoznaće se, imao devojku u Adaševcima, znate. Ja sam rekao, izvini molim, ti imaš pravo da igraš na šoru. Pa kako kada mi je to devojka, nemam lokaciju, nemam ništa, kaže, možeš da igraš na turniru zato što imaš devojku. I ono što sam ja njemu tada rekao, to se objestinilo, oni danas su napravili kuću u Adaševcima i sretno žive. Tako da, kažem, turnir počinje 4.8. izvlačenje 1.8. bit će direktno izvlačenje, jer i oni ljudi koji nisu u Adaševcima, da mogu da prate, sve mora biti po protokolu. Koliko se ekipa očekuje i koliko je učešće? Vidite, nema očekivanja ekipa, uvijek je 9 šorova. U Adaševcima ima 9 šorova, igra se sistem liga i ono što je karakteristično, posle te lige se igra play-off, što znači prvi sa četvrtim, drugi sa trećim. Uplata po ekipi je simboličnih 2000 dinara, to je onako simbolično i sve je simbolično kod nas u Adaševcima, tako da ono što je zanimljivo i što želim da ljudi znaju, a to je da ulaz na šor je dobrovoljni prilog, iće u dobrotvorne svrhe za Alekseja Kneževića i isto što želim da ljudi znaju, da će biti otvorena jedna sportska kladionica. Onaj ko pogodi parove finala i rezultat dobit će vikend u Vrdniku, dva noćenja vikend u Vrdniku. Tako da, eto, ta uplata tiketa će biti 200 dinara i to će ići u humanitarne svrhe. A šta očekuje pobednike turnira? Pobednike turnira očekuje prelazni jedan pehar koji se prenaša. Pobednik svake godine dobija taj prelazni pehar, između ostalog i onaj koji zaslužuje. A ono što je zanimljivo, tog 16. augusta će se peći vo. Verovo ili ne, da, peće se vo. I imam jednu dobru ekipu i dobru vibraciju i dobru jednu energiju. Tako da kažem vam da će biti praznik fudbala i kulture u Adaševcima 16. augusta.